Postavi primjer tako što dođeš prvi, a odeš poslednji. Spavaj manje, pa ćeš stići da uradiš više. Ako radiš prekovremeno, vikendom i uvek si dostupan, pokazuješ da si dobar i požrtvovan radnik. Iako možda ima malo istine u nekoj od ovih rečenica, ovakva uverenja i ponašanja koje ih prate vrlo često i vrlo brzo nas odvedu u burnout. Sama sam prošla ceo taj proces. Vrtela se u točku koji ne prestaje da se vrti, žurila da sve stignem i čini mi se uvek kasnjela. Imala sam taj mentalitet učenika i koliko god se trudila, uvek je moglo bolje. Najgori sudija, samoj sebi sam bila ja. Živela sam u jurnjavi, trci i hroničnom umoru i strahu da nešto ne propustim, da nešto ne zaboravim. Često sam se razboljevala jer imuni sistem od prevelikog stresa i hroničnog umora pati. Sve dok nisam zastala, počela da razmišljam i učim kako može drugačije. Krenula sam na psihoterapiju, krenula sam da čitam i učim od najpoznatijih imena iz oblasti produktivnosti, organizacije vremena i energije i počela da menjam svoje uverenja, svoje ponašanja i svoj život. Onda sam shvatila da se o prevenciji burnouta, o zdravom i održivom načinu rada kod nas ne priča dovoljno. COVID nas je malo pogurao i učinio rad od kuće i fleksibilno radno vreme popularnim, ali i dalje mnogi žive po pravilima iz prošlog veka. Imamo osmočasovno radno vreme, procenjujemo koliko je neko vredan na osnovu toga koliko vremena provodi na poslu, umjesto kroz rezultate, hvalimo i nagrađujemo kulturu napornog rada i umora. Zato kada sam počela da više učim o tome i da menjam sebe, poželjela sam da se o ovoj temi priča mnogo više i mnogo glasnije. Tako je nastala ideja za podcast. Dobrodošli u Biz Balance, podcast koji će te motivisati i inspirisati da razmisliš o načinu na koji radiš, o tome da li je taj način održiv i da li ti osim para donosi dobar osjećaj i zdravo okruženje. Pričat ćemo o tome kako raditi pametnije, koliko nam je odmor važan, koja pogrešna uverenja nas nesvesno vode u burnout i ugrožavaju naše zdravlje, šta su najčešći problemi sa kojima se sreću ljudi na različitim pozicijama i koja su neka od rešenja da se ti problemi reše. Ovim temama bavit ćemo se sa svih strana. Moji gosti bit će psihoterapeuti i koučevi koji rade sa ljudima na različitim pozicijama, preduzetnici koji zapošljavaju druge ljude i utiču na građenje kulture, zaposleni koji su prošli kroz različite stresne faze na poslu i kroz burnout i ljudi različitih profesija sa jedinstvenim pričama o tome kako su naučili da rade pametnije i koliko ih je koštao rad uz mnogo stresa i nezdravih navika i nezdravog okruženja. Svako će kroz svoju jedinstvenu priču podeliti korisne lekcije o tome kako da sprečimo burnout i da živimo zdravije, srećnije i da uživamo dok radimo svoj posao. Hajde da radimo pametnije, a ne više, jače ili teže. Hajde da ne slavimo umor kao znak požrtvovanosti. Hajde da verujemo da možemo da radimo uz dobar osjećaj i bez pritiska jer možemo. I hajde da više pričamo o tome koliko je stvarno važno da se osjećamo dobro i da je to preduslov kako bismo mogli da postižemo dobre rezultate. Gledamo se i slušamo svakog drugog četvrtka na kanalu Biznis Priče. Kliknite na subscribe i pišite nam komentare, predloge i sugestije. Vidimo se!